To za žensku populaciju. A kakve su devojke kad se radi? Katastrofa. To bolje da se ne zna. Roditelji malo treba da se bave djecom, što ne radi. Pa ništa specijalno, znači napiju se, sve to možeš sam da rešiš neki. Malo mora popustiš njima, šta će, mladi, vodiš, šta da im radiš. Problem je kad povraćaju po kolima ili nešto, mora ideš ono da pere. Pa dešava se njega. Tu su devojke možda veći problem nego. Zato što piju, a ne znaju da piju. Takim časom. Bore se glavu. S obzirom da je nemaština, roditelji pola rade, pola ne rade, nemaju dobro fenomen. To specijalnih zahtjeva ima, mislim, kod nas. Već je bolje da nema kožu, da nema jelkicu, da taksista miriše, da je mlađi. Mogla bi izvučemo iz ovoga zaključak da je naša omladina okej. Okej, super. Svi se slažemo u kakvom vremenu živimo, oni su fenomenalni. Znači nemate velike zamerke.